došli na trening, ja i kolega iz kluba. Prošle nedelje su oni pecali ovde ligu, patali su lepo deverike, mi imamo sutra neko takmičenje pa smo došli malo da istreniramo. To je neko prvo miks takmičenje, dozvoljeno je pecanje i plovak i feeder i metod feeder, pa smo došli da probamo, on će pecati feeder, ja ću pecati vegle, pa ćemo da probamo te dve tehnike. Pozdrav kolege ribolovci, moje ime je Stevan Vučićević, ribolovac iz Valjeva koji je već duže u Beogradu stacioniran. Evo danas se nalazimo na Adi Ciganliji. Za mene je prelepa voda, izazovna. Prosto Ada je voda koju možete da je volite, možete da je ne volite, ali ne možete da budete ravnodušni prema njoj. Pa ja mislim da je za rekreativce zanimljivija, u smislu više hvataju te bandare koga ima ovde dosta štuke, pecu dosta i šarana, a za nas takmičara je zanimljiva dosta zato što ima krupne deverike koje, na primjer, retko gde na našim vodama možemo uopšte da pecamo, možemo da uhvatimo. To su deverike vrlo često preko kilogram i po i ima ih. Nema ih mnogo sad, ali može da se uhvati 2, 3, 4 po takmičenju, po čoveku naravno. Ima lepe krupne bodorke, hvatali su čak i do 600-700 grama bodorke. Cvrglana nešto malo manje ove godine, svake godine ga je bilo dosta i to je riba koja se stalno pecala i deverika i bodorka su dolazile kao bonus ribu. Bandara ima isto dosta, međutim, kako ide hladni period, sad je naglo zahlađenje bilo, bandar se grupiše i može da se desi da jedan čovjek hvata, a levo i desno od njega bukvalno da nema ni jednog jedinog bandara. Sama voda je, kao što možemo da vidimo, i to zna da prevari ribolovci koji prvi put dolaze na Adu, ovaj pličak koji ide i koji onako može da bude varka, jer tamo gde mi sada trenutno pecamo i gde pokušavamo da dobijemo tu deveriku, dubina je nekih 10 do 12 metara. Ja sada pecam na nekih 10 metara dubine. Što se tiče takmičenja, pre nego što je štek preovladao kao, da kažem, štap kojima se najviše peca, pre se pecao uglavnom na direktaše 5, 6, 7 metara, 9 metara, 10 metara i uglavnom bolonjezi i mečevi. Mada moje mišljenje je da je ranije meč bio mnogo popularniji nego što je bolonjez, međutim, malo je počela se zaboravlja ta tehnika koja je mnogo lepa tehnika za pecanje, možda zato što je za nijasu komplikovanija tehnika za pecanje nego na bolonjez. Sad su ljudi prihvatili feeder više, pošto je po meni to najjednostavnije, a dosta efikasno sistem pecanja. No, ja volim mnogo na Vegler da pecam, a na Adi je mnogo lepo pecanje na Vegler, pogotovo što nekad i zahteva pecanje, zato što često na Adi, evo sad je lep dan, mnogo nema vetra, ali na Adi vrlo često duva vetar i jednostavno bolonjez skoro da je nemoguće pecati, non stop plovak i da levo desno. A sa Veglerom nema problema što se toga tiče. Što se tiče pripreme hrane za pecanje na Vegler, malo je drugačije nego za pecanje na feeder ovde na Adi. Znači, hrana mora da bude za nijansu lepljivija, da bi kad se baca kugla praćkom, to moglo da leti u jednom komadu do plovka i da ne pukne dok ne padne na dno. Znači, mora malo lepljivije da bude. U feederu, ako bude lepljivije, ona ne ispada iz hranilice, što naravno nije dobro. Otprilike ide... U feeder stavljamo otprilike nekih 2 kg zemlje na kilo hrane, a ovaj put sam stavio 4 kg zemlje na kilogram hrane. Neki to zovu problem, za mene je to izazov, je taj pojas trave, prvi pojas trave, koji se onako u zavisnosti od pozicije udaljava od mesta gde pecate, ovde je na nekih 20 metara. Ta trava je gusta i prvih, odnosno 50% posla je da prebacimo tu travu i da pecamo preko nje, znači da dobro isondiramo dno i da prebacimo taj pojas trave, jer se tamo nalazi ta krupnija riba deverika bodorka koju danas jurimo. On je dobar ako pecamo bandara, onda se peca bliže tom pojasu ili pre ili odmah posle njega. Onaj drugi posao koji je jako težak i što čini Adu dosta izazovnom jeste izvući tu krupnu ribu posle preko te trave. Tu treba imati umeće, treba imati dobru opremu, treba imati, što kaže Ada, zahteva jedan jako, jako koncentrisan pristup u svemu što radite i kod zabačaja i kod vađenja te ribe. Tako da sve u svemu kad se uzme,
Ada je, bar po meni, jedna od možda i najzanimljivijih takmičarskih staza i najzanimljivija staza za pecanje i rekreativno. E, zakačio sam vojsku Srbije. Nažalost, ovo je Srbija, njih uopšte ne interesuje, smo mi ovde došli da uživamo. 3 km dužine, oni kao da nemaju gde da se, da ne kažem, kupaju, nego da rone. Evo, pogledajte. Tačno na mjestu gde se peca. Vi ste tu hranili, pripremali, imate dozvolu za pecanje na državnoj vodi, kao što je Ada, i naiđete i naiđe vojska, ronioci. Bez pardona vam upropaste ovako lep dan, ali šta ćemo? Nije još završetak, ali probat ćemo još malo. Sad ću da probamo još malo na... otvorit ću to, ovo je Wegler. Ovo je na kraću varijantu, Fida ću da je na dužu. Pošto su mi pokidali jedan što sam pecao. Bar da sam ga zamarao, da sam uživao, ako ništa drugo. Bravo, majstore. Ali ne može nas prečiti ni vojska Srbije da uhvatimo ribu. Nije vredi da se trudimo. Oni se vraćaju još nekoliko puta, ako smo dobro razumeli ove njihove. Tako da nema više svrhe da se trudimo da pecamo. Idemo da popijemo kafu i da pričamo o pecanju. Evo nas ponovo na Adi. Juče smo morali da prekinemo zbog ronioca koji su imali polaganje neke vežbe. Nismo bili u mogućnosti da pecamo. Sad sam se pomerio, odnosno juče, zato što je juče bio trening, pa smo birali gde ćemo da sednemo. A danas su nam izvlačili sudije i zvukobrojeve za sve, gde će ko sedeti. Tako da je meni zapalo ovo mesto. Nije baš najsjajnije za pecanje, ali daćemo sve od sebe. Ovde je malo plići deo. Trava se završava na nekih 30 metara. Tako da jedna linija pecanja će biti 34 metra, tu jurimo bandare. A druga linija pecanja će biti 50. Tu jurimo, nadamo se, deveriku. Razlika je što tu gde pecamo bandare je nekih 4 metra dubina, a tu gde ćemo pecati deveriku, 10 metara je dubina. Ovo je Wegler koji ima na sebi 8 grama otežanja. Obično se ne stavlja ovako olovo, nego, da kažem, to sam našao trenutno u priboru. Obično se stavljaju ili fiksne suze, ili malo veće one kugle koje imaju rupu u sebi. One su malo bolja varijanta. Međutim, može i ovo da prođe. Evo, na primjer, ovde su te kugle koje su poželjnije da se stave. To su te kugle. One se fiksiraju pošto su klizne. One se fiksiraju da ne bi mnogo šetale, sa bar 3 dramlije gore, 3 dole, 3 gore, 3 dole. Isto kao i na bolognjezu. Malo veći droper, malo više olova, da bi se lepo vidjelo kad uzme, nadamo se, deverika izdigne plovak. Mora da bude to malo stabilnije. I dole udica nekih 40 cm. Eto, to je ceo sistem za bolonje specijal. Oko, to je neki sistem za Wegler koji ljudi praktikuju. Znači, da se stavi malo deblji najlon, znači 0,25 otprilike, preko kog će da klizi, preko kog će da klize ova olova. To je da se mogu pomerati bez problema da ne bi pukao tanji najlon koji se koristi uglavnom za meč pecanje. Ovo je model Weglera koji na sebi ima 8 grama težanja, znači ovde.
možda sad ima malo manje, ja sam skinuo još dve pločice, pošto ima i ta mogućnost. I na njega se dodaje 16, ali otprilike od ima nekih 17 grama, pošto sam ja skinuo pločice i to je to. Oni su dobri, na primjer, za vode kao što je Ada, gde je dubina nekih 8, 9, 10 metara, da bi sistem što pre došao do dna. Znači, imaju drugi plovci gde je 2-3 grama, ali to bi bilo baš dugo, dugo bi se čekalo da propadne do dna na desetak metara dubine. Evo i ovo je feeder varijanta, kopča standardna za hranilicu, dobro je stoper, jedan koji odbija da ne udara direktno u čvor, pletenica koja je poželjna da se stavi, čisto da bi odbijalo malo, da bi odbijalo malo od mršenja. Na kopču ide ovu hranilica, a dole ide udica. Najprostiji sistem. Gornjeg graničnika nema, pošto je on u takmičarskom ribolovu zabranjen. Znači, ne sme da ima ništa iznad hranilice. Hranilica mora slobodno da se kreće. Ne sme ni jedan stoper, gumeni, niti bilo kakve vrste. Bukvalno ni čvor ne bi smelo da ima. Ako se desi da se pokida sistem dok je riba na sistemu, da riba može da ode bez hranilice, da ne mora da vuče i hranilicu, onda je mnogo veća šansa da se ta riba otkače samo sa udice. Što se tiče mamaca, razlika odnosno juče je što imamo fuj. Juče smo imali tanke gliste, danas imamo i debele gliste za seckanje. I juče najbitniji mamac, ja mislim, za pecanje uopšte kod nas na takmičenjima, larva. Juče nismo imali, danas imamo, pa se nadamo boljim rezultatima. I naravno, jedan od najboljih mamaca po meni za deveriku, tu čaureni crvi, kasteri. Mislim, dobri su oni što tonu, oni što plivaju, nisu baš najbolji za bacanje, pogotovo za uhranu, jer će da isplivaju i onda nije baš najbolje zadržavanje ribe na dnu, ako kaster pliva. Pre svega moram da pozdravim sve ribolovce koji su došli danas da se okušaju nadi, da pecaju u kombinaciji plovak i feeder. Možda je malo neuobičajeno ovde kod nas to, ali generalno u Mađarskoj je već par godina aktuelno to takmičenje. Slučajnosti eto, se dešavaju, tako da sutra već većina takmičara koja je ovde prisutna će da prisustuje i u Mađarskoj na istom takmičenju. Sad, da su svi oni smeli, pa su se već okušali u takvom takmičenju, pa će i ovde da pecaju. Negde možemo da kažemo, pošto nas ima danas 19 na stazi, da nije to tako veliki broj takmičara, ali u svakom slučaju očekujemo da će biti narednih godina sve više. Na tu ideju smo došli Milan Ivanić, Miloš Pavličević, Dragoljub Brkić i ja. Rešili smo da tako nešto na Adi napravimo. Naravno, očekivali smo veći broj ljudi, međutim, možda je bilo tu nekih nepoznanica u smislu da li treba da se odabere feeder ili plovak. Iako je postojala dobra komunikacija sa ostalim ribolovcima, međutim, ajde, očekujemo da ovako jedna promocija uz 5 sati pecanja za nas plovkaroše, za fideraše opet upitno je kako će plovkaroši da je poremete neku njihovu taktiku, ali očekujem da će biti vrlo, vrlo. Ovo je štap od 300 grama akcije. 300 grama akcije predviđen za Dunav, za teške terene, ali ovog puta moramo sa njim da pokušamo da nahranimo da malo više hrane i mamaca, ne bi li uvukli tu krupniju deveriku, da probamo da ovih plovkaraša bar poneku da otmemo. Uh-huh. Bulit hranilica, pravljena za daleke izbačaje i za jako precizne zabačaje. Samim tim, trebalo bi da dobijemo i više ulova. To izgleda ovako. Mislim da su plovkaroši u velikoj prednosti, jednostavno zbog količine hrane koje će moći da izbace u prvi desetak minuta, a to je jako bitno kada se deverika lovi, zato što je u pitanju količina. A da je specifična, traži količinu hrane, praćka u ovom momentu ima velike prednosti. Naša hranilica je preciznija, ali je dosta sporija. Sad, da li će da odluči precizna ruka praćkom ili precizni štap sa hranilicom, vidjet ćemo. Thank you.
Tu sam pomešao 2 kile suve hrane, znači navlaženo to je oko 5-6 litara i na to sam dodao koliko mi treba zemlje da imam 13 litara, tako reći, te mešavine. A sa strane imam čisto imam 7 litara zemlje bez aditiva, bez aroma ikakvi, bez ičega. I ukoliko se odlučim da pecam isključivo samo bandara, onda ću da seckam gliste, najviše dodavaću malo pinkića podavljenih i to će da mi bude glavna hrana za bandara. Ali ovo je neki start gde ću pokušati kroz neku blagu hranu, sa, tu se vidi da ima i seckanih i glista i crvića, ima tu i konoplja, malo ovih prezlica, boji, pa ćemo da vidimo, možda to bude interesantno da nije toliko jako. Ali prilagodit ćemo se toku peca. Što je dobar. Bravo. Bravo. Ona je jutro? Ne, malo. I upred na metal. Pošto ovo multi takmičenje mogućnost predstavljanja plovka, fidera i metod, ja sam se odlučio metod. Bila mi veliki izazov da probam na ovoj vodi da pesam metod na dubinama preko 3 metra, pošto smo obično imamo u glavama da je samo metod do 3 metra dubine. Međutim, ipak sam bio u pravu, dobio sam šarana na 7,5-8 metra dubine, što znači da metod pobeđuje i na ovim vodama. To je prezentacija koja je malo pročinila plodom. Pokušat ćemo ponovo to isto. Blizu trave, jedno 3 metra od trave. Evo je prvi upis, kako valja, idemo dalje. Vidiš, to je tako đubre. Yeah.
Šta je to? Ovo je kilo trave i banda. Ovo daj mi ribu da ju ubacim ja. Evo ti pipnje. Ajde. Ne možemo sad da ubacim čuvarku. Eto. Ja želim da ju ubacim. Ako ubacim onda promašiš i onda kod da nije upeći. Jedan za drugim. Gleda da su bili braća. Malo te ne su isti. Kao što ste mogli vidjeti, Ada je opet dala mnogo lepe ribe. Pao je jedan šaran, tu je negdje sad nisam vidio, ali kažu da ima nekih 4 kg. I baš na metod tehniku, pošto je ona danas dozvoljena. Bilo je sigurno jedno 7-8 baš lepih deverika. Evo baš tu kolega ima dve deverike, tu su oko 1,5 kg. Bilo je desetak manjih komada. I poprilično bandara od 150, 200, 250 grama. Tako da opet jedno lepo pecanje nade. Od ja da se slikam sa tom. Ne možeš ti ovu ribu da držiš. Ne možeš da... Onu malenu. Daću ti malenu. Ajde bre. 5030. Od toga šaran ima 5 kila i 30 grama druge ribe. Ego kreni malo sa meni. E, to. A ima i ovo na i tri banara. Ja da je pustim. Evo mi kjemo malo može se pustiti. Velike! Evo, može. Hoćeš ti ovo malo manje? Daj pusti ga da ga upeca nije na malo. Vrati je. Bravo. Bravo, Arsene. Miloše.